Čujemo se, Biljana, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima iz Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača. Mi smo trenutno u učionici gde se realizuje nastava likovne kulture, ali i dramska sekcija. Ovde se izrađuju kostimi. Neki od članova dramske sekcije, odnosno dramskog kluba ove škole, su ovog jutra sa nama. Anđela Tančić i Milica Veljković, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro vama. Anđela, zbog čega si se ti zapravo odlučila da budeš član dramskog kluba? Ja sam u srednje škole u pozorištu Doma kulture i od uvek se bavim glumom i volim to. A od prve godine sam odlučila da se počnem bavim i ovim i ovde na fakultetu. Milice, kakve sve aktivnosti realizujete u dramskom klubu? Pa, pored toga što pripremamo predstave za decu predškolskog uzrasta, od kako ovaj dramski klub postoji, ranije su rađene vežbe, dramske vežbe za uvežbavanje pokreta, govora, mimike i tako dalje. E, sad pretpostavljam da vam to znači za vaš budući posao, jer ćete stalno raditi sa decom. Anđela, koliko znači ova vannastavna aktivnost, eto, na osnovu tvog dosadašnjeg iskustva? Pa, na primer, te predstave koje, na primer, spremamo, možemo kasnije da spremamo i na osnovu aktivnosti, znači možemo spremamo aktivnosti, da osmišljavamo znači, različite uloge, da na osnovu ovog iskustva koje steknemo sada, možemo kasnije i sami da osmislimo neku predstavu koju ćemo možda predstaviti deci i tako. Dakle, jedan korak za dalje svakako bitan. Milice, sada, eto, pomenuli smo neizostavno u ovoj priči. Decu, kažu da su deca najiskrenija publika, već ste radili nekoliko predstava, bili ste pred mališanima, je li bilo nekih zanimljivih reakcija? Pa bilo je svakako, kao što kažete, deca su najiskrenija publika i njihove reakcije su najiskrenije, tako da na osnovu toga mi kasnije znamo da li smo uspeli ili nismo, zato što oni ne umeju ta neka svoja osjećanja i mišljenja da lažiraju. Da. E, ono što sad gledalci trenutno ne mogu da vide, jesu i tekako interesantni kostimi za predstavu koja je gotovo spremna. Poslednje pripreme su u toku, dakle, pred premijeru, Veselo povrće. Kakve su vaše uloge u ovoj predstavi, Milice? Moja uloga je Paprika, za kostime je zadužena profesorka Dragana i profesorka Bojana. Kostimi su jako verodostojni. I to je to otprilike. Da, bit će zanimljivo u svakom slučaju. Anđela, kakva je tvoja uloga i kako ste se pripremali zapravo? Koliko dugo ste se pripremali za ovu predstavu? Moja uloga je krompir, znači. Kolega sa prve godine nam je predložio ovaj tekst, ovaj dramski tekst, i mi smo se složili sa njim. Inače je humorističkog karaktera. Mi smo prošle godine spremali predstavu za decu predškolskog uzrasta, starih predškolskog uzrasta i osnovnih škola, a ove godine smo se fokusirali na mlađu publiku iz vrtića i ovim putem bih pozvala sve zainteresovane da dođu i roditelje sa decom koje ne idu u vrtić, znači 4. juna od 10 časova je prva predstava i od 12 časova druga predstava u sali Doma kulture. Devojke, hvala vam mnogo. Dakle, čuli ste u utorak od 10 i 12 dva izvođenja ove predstave Veselo povrće i Povrće će biti na sceni. Dakle, likovi studenti Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača. Dramski klub postoji od 2013. godine i sa studentima radi profesorka Jelena Veljković-Mekić. Profesorka, dobro jutro i vama. Dobro jutro, dobrodošli. Da. Eto, sada smo čuli samo neke osnovne informacije o predstavi. Šta je zapravo poruka ovog komada koji ste režirali zajedno sa studentima koji su članovi dramskog kluba? Jeste, to je interesantno za naš dramski klub, da ne postoji onaj koji vodi dramski klub, nego smo svi ravnopravni. Režiju ove godine su radili studenti koji su učestvovali, odnosno koji učestvuju i glume u predstavi. I ja, poruka neka bitna, da kažemo, pouka ili poruka dramskog teksta ne postoji. Tekst je rađen, odnosno predstava je rađena prema tekstu Radmile Knežević i stoimenom tekstu Veselo povrće. Ono što će videti na sceni deca je jeste zabava, neko baš pravo veselo povrće. Imamo uloge krastavca, paprike, paradajza, karfiola, imamo dve velike viljuške koje će na kraju juriti to povrće, tako da biće svega, pre svega smeha. Nadamo se da će u stvari dečja publika pre svega tako reagovati smehom.
Da. I negde se ova predstava odnosi, eto, kroz humoristički karakter, tu su i uloge povrća kao zdrave hrane. Kada govorimo o dramskom klubu, on je otvoren za sve zainteresovane studente. Koliko jeste li vi zadovoljni brojem studenata koji su tokom godina bili članovi dramskog kluba? Ove godine da. To je jako interesantno što mi nemamo ansambl koji je nepromenjiv. Svake godine imamo nove studente, nove zainteresovane glumce, a naravno ovi sa treće godine odlaze, tako da se to stalno menja. Ove godine me je iznenadio broj zainteresovanih studenta da učestvuje u pripremi i realizaciji predstave, tako da smo imali problem malo naći tekst koji odgovara tom broju. 11 studenta učestvuje u ovoj predstavi, troje studenta sa prve godine, troje sa druge i petoro studenaca sa treće godine. I to je malo predstavljalo problem u tom smislu što je trebalo organizovati probe, a oni svi imaju različite aktivnosti. Evo, na primjer, treća godina danas završava integrativnu praksu. Oni su ovog semestra, gotovo ceo semestar, proveli u vrtiću i večeras imaju apsolventsko veče, pa bih ja ovom prilikom i pozdravila i poželjela bi im prijatno veče. Da, i da brzo i što pre nađu posao, svakako će im značiti ovo iskustvo iz dramskog kluba za aktivnosti sutra kada budu radili u vrtićima. Kakva je inače atmosfera na probama dramskog kluba? Na probama je uvek vesela atmosfera, pošto ima dosta grešaka dok se uvežbava tekst, zatim kada se uvežbava pokret, kretanje na sceni i onda naravno nastanu tu neke, da kažem, replike koje ostanu do kraja, ponavljamo ih namerno, a nekad čak se desi da na sceni da se zaboravi pravi tekst, nego da dođe do neke improvizacije i to takođe bude i tako simpatično i zabavno. Nikada ne nauče tekst do kraja onako kako treba, jer kažem, prosto nekad nemamo dovoljno vremena da uvežbamo tekst do savršenstva, ali nekad je to i bolje, jer onda se ta spontanost njihova i ta njihova kreativnost i interpretacija dođe do izražaja na sceni dodatno. Dakle, ova predstava i dramski klub zapravo je pravi primer saradnje studenata i profesora. Čuli smo malo pre i Milica je pomenula da su profesorke radile i kostime. Muziku ko je radio za predstavu? Tako, ja ću morati da pomenem da i ostale profesore, kolege koji su učestvovali u pripremama ove predstave. Znači, kao i uvek, za kostime je zadužena Dragana Dragutinović i profesorka Bojana Nikolić. Muziku imamo u stvari završnu numeru koju je komponovala naša profesorka Ljiljana Vojkić, a izvođač numere jeste njena sestra Jelena Dubljević. Ranije su radili i drugi neki profesori. Dakle, učešće u dramskom klubu je uvek otvoreno za sve profesore, za sve studente i tako se mi uklapamo, snalazimo, tako funkcionišemo već 13 godina. Moram da naglasim da smo mi pozvali, evo kao što je Anđela rekla, interesna naša grupa, naša publika jesu deca iz vrtića pre svega, uputili smo im poziv, u pitanju je starija grupa i grupa predškolskog uzrasta, a uputili smo i poziv školi Mladost, deci škole Mladost, tako da se nadam da će u utorak biti puna sala Doma kulture i od 10 i od 12 sati. Ulaz je slobodan, mi ne naplaćujemo naše predstave, tako da mogu da dovedu decu i oni roditelji ili deki i baki koji čuvaju decu uzrasta 5 godina, koja nisu u vrtiću. Koliko predstava u proseku realizujete tokom jedne akademske godine? Dve predstave. Uvek su to po dve predstave. Jedna je tu oko nove godine i uglavnom bude takva i tematika te predstave novogodišnja. I jedna je na kraju školske godine, koja je, eto, nije određena ničim, prosto tekst nekad biraju profesori, nekad studenti. Evo, poslednje 3 godine nikako da moji tekstovi, nekako moj izbor dođe na red, uvek izaberu tekst studenti, kao što je rekla ove godine, studenti prve godine su presudili. Što je dobro, jel? Jeste, naravno da je dobro, jer oni sami istražuju, čitaju dramske tekstove, razmišljaju o tome da li su sposobni da izvedu taj dramski tekst, onda razmišljaju o broju učesnika, jer ja sam nudila neke tekstove sa manjim brojem učesnikama, ali oni nisu želeli da iko od njih izostane, te su tražili neki kompleksniji tekst i eto, došli smo do broja 11. Kada govorimo sada o predstojećim aktivnostima, svakako sad studentima predstoji ispitni rok ovaj junski, ali ono što predstoji školi jeste upis novih studenta. Da li se već zna kada će biti prijavljivanje i prijemni ispiti, koliko mesta ima za buduće brucoše?
Ovih dana se može očekivati konkurs koji će izaći zvanično na sajtu naše škole, tako da ćete sve potrebne informacije oko datuma imati ovih dana, ali okvirno, evo, krajem juna će biti prijavljivanje i pripremne neke aktivnosti, provere govornih, muzičkih i fizičkih sposobnosti. Sam test će verovatno biti u prvoj nedelji jula, kao i prethodnih godina broj novih studenata će biti 60 plus 40, znači 60 studenata na budžetu, 40 samofinansirajućih studenata. Svi zainteresovani mogu da se jave svakog dana našoj studentskoj službi ili da dođu do škole, uvijek je tu neko ko će im pružiti sve potrebne informacije oko upisa u našu školu. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama. Dakle, Biljana, čuli ste, predstoji upis, odnosno najprije prijavljivanje, potom i polaganje prijemnog ispita, ali pre svega toga u utorak dva izvođenja predstave Dramskog kluba studenata Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u sali Doma kulture od 10 i od 12 sati. Ulaz je besplatan, predstava je namenjena svim mališanima Pirota.